Evo nas natrag, vraćamo se ovim našim udarnim i aktualnim temama. Gostovanje u Narod pita koje je podiglo veliku prašinu jeste gostovanje Anđela i Dalile. To neko suočavanje, to smo tako nazvali prvo posle nekog vremena. I mnogi su stekli utisak da su se tu videle neke čarke, ponovo neke emocije i vibracije, kako s jedne, tako s druge strane. Sad neki komentarišu više sa Daliline strane, neki kažu pa i Anđelo je tu isto nešto emitovao. Kakve ti utiske nosiš i da li ste imali neku komunikaciju posle te emisije? Ma, ni ne razmišljam već o toj emisiji, odnosno onog trenutka kad sam izašao. Evo i delo prilike ovde, da porazmislimo malo. Pa ne znam šta bih rekao. Okej, bila emisija, svi su to kao i ovde dok je bila ta priča, eto, smete se ovo, evo i sad se smemo. Svi i drago mi je da se smemo i malo pre sam rekao da očekujemo od ove emisije da bude opuštenija i da ima tu i smeha i šale i da bude dosta opuštenija nego što su bila neke prethodne emisije s obzirom na to ko su sada gosti i rekao sam da ima veze s tim kakva se atmosfera osjeća u vazduhu. U samom studiju to zavisi od svih nas, tako da prosto tako je počela emisija sa nekim smehom, sa nekim zezanjem i onda bolje da se smijem nego da sam namrgođen ili bilo ko i da je tenzično. Tako da to bih rekao što se tiče te emisije, ništa ostalo, nikakve strasti, nikakve i dalje sad neke želje za bilo čim. U toj emisiji mnogi gledalci su primetili da je Dalila ta koja je promenila ploču. Dok je bila sa Filipom u Zadruzi, govorila je da si ti bio samo igra, da je ona želela da napravi Filipa ljubomornim sa tobom i tako dalje. Ti si negde potvrđivao tu njenu priču, da si ti svestan da si bio igra, iako ti iskreno mnogi nisu verovali, prvi ja sam, zato što znam da si, mislim, verujem da si osetio nešto potpuno drugo s njene strane. Međutim, u toj emisiji ona je priznala da joj nisi bio igra. Kako ti sada doživljavaš sve ono što se u Zadruzi desilo između vas dvoje? Pa, iskreno, baš me ne zanima, ali opet mogu da ostanem pri tom svom stavu, kao što sam bio i ovde u emisiji, posle svega, da jeste to bila igra, jer govori se da jeste igra, pa da nije igra, pa se menja ploča, pa ovako, pa onako. Ja ostavim pri jednom stavu gde se to izdešavalo trenucima kada sam ja, onako da kažem, ušao u sve to i želeo to i želeo to druženje i to sve, a u tim trenucima je bilo govoreno da je to sve igra i tako se i odradila priča na kraju. Kao što sam bi rekao, ništa nisam ljut, ništa mi nije nešto krivo i ostalo. Otišla je na svoju stranu i to je to, tako da... Pa mene bi bilo krivo da sam na tvojom mestu. Mislim, sada ste ostali zajedno i ti bi bio jedan od tih retkih i odabranih koji bi dobio pozivnicu za njen rođendan. Dobro, bila je priča tu za pozivnicu, za rođendan. Jel ti je dala pozivnicu? Pa ni. Nije mi je ručao tu dok smo bili u emisiji i rekla... Dobro, pozivnica nije u nekom ovakvom obliku, nego se šalje preko WhatsAppa ili ostalih. Ali sam rekao da nemam vremena stvarno da dođem, ali... A te zvala konkretno? Pa ovde tu kod emisije je bila tu neka šala da će me zvati, tako da... Šta da ti kažem, ne znam, gotova je priča, završeno je to. I kako je bilo, bilo je, šta sad, ono, kažem ti opet, onda je bilo priča, ja kažem, bila igra, onda napadaju tu, kažu, nije bila igra i ostalo. Tako da ne interesuje me, ne zanima me. Generalni utisak posle te emisije jeste da se Dalila tebi toliko nabacivala te noći da si ti mogao da pukneš prstima i da bi ponovo Dalila bila za to. Ma evo, nisam razmišljao o tome i ona je prosto takva, Dalila je takva da ona voli, prosto voli da se, ono, znaš, voli da uvek tu bude neke igrice i ovo je ono da bude, kao što je ona rekla u toj emisiji, isto ne želi da bude tenzija od te emisije i eto, ja je razumem i poznajem je. Tako da mislim da je u toj emisiji u kojoj smo mi bili, mislim da je ona i u toj emisiji, eto, prosto žela samo da onako, da bude što više smeha ili te nekih igrarija, zezanja, peckanja i svega toga. Poznajemo i tebi i tvoje neke, kako bih rekao, želje i ti si neko ko takođe voli igrice. Pa i one seksualne. Pa ne, od igrica, naravno. Ne govorimo o dominama, riziku, kanasti. Counter Strike, Pro Evolution Soccer, to su moje omiljene igrice. Ovo je Football Manager. Need for Speed. Da, malo manje, igrao sam Need for Speed, ali malo manje, uglavnom sam igrao menadžera i PES i Counter. Misliš da biste se ti i Dalila dobro igrali? Pa ne mislim o tome, ne razmišljam o tome, a i nema prostora da se... Je nevjerojatno kad se priča o Dalili, kako se završi na Sonyu svaki put?
Na Sony-u, vidiš. Znaš PlayStation, Sony, sad. Ne radiš o tome, ne interesuje me, stvarno mi to nije u glavi i ovaj... Šta da ti kažem? Jel ti žao što ste izgubili tu konekciju? Vas dvoje ste zaista imali i neku super komunikaciju, uvek je tu bilo i nekih tih podbadanja, i tih igrica, i provokacija, ali sve kroz neki smeh, šalu i tako dalje. Pa jeste, ne sad kažem da nešto pretjerano, nego eto, bar tim trenucima i posle kada smo rekli neće biti veza, opet, znaš, ne mogu da lažem. Prijelo i meni i njoj da se družimo, da pričamo, da se muvamo, da imamo našta neka peckanja i to sve. Tako da, eto, krivo mi je samo bilo tada što je od tog došlo do neke, ono, posle dva meseca je trajala ta naša, ono, agonija i to, da li je bila igra, da li nije igra. Ali opet ti kažem, tad u tim trenucima kad je bilo lepo, to sve druženje i sve ostalo, to muvanje i flertovanje što se dešavalo, onog trenutka kad je otišla na drugu stranu, što se mene tiče u mojoj glavi, sad to sve završilo i nakon toga, naravno sad tek posle kad smo izašli za drugi sve, ono, vratio sam se totalno u realan svet i realan život koji živim. Tako da me baš ne zanima, me ne interesuje. Čini mi se da je Sandra Rešić, koja je gostovala nakon tebi i Dalile nekoliko dana, istakla da je i posle te emisije sve bilo jasno, odnosno da je potvrdila sve ranije tvrdnje, da negde ti nikada nisi prestao da patiš za Dalilom, u smislu da je ona tebi stalno bila u glavi, pa da se to odrazilo na tvoj odnos sa Sandrom i da je više ne iznenađuje zbog čega vas dvoje niste uspeli, odnosno što si ti ispao nefer? Pa to što... Pa ne smatram da sam ispao nefer, baš smatram da sam ispao fair, zato što sam na najkorektniji mogući način rekao kako stoje stvari. Ne govorim sad, ne protivrečim tebi. Da li ona ti iste stvari govorila nekoliko dana unazad kada ste otpočinjali emotivnu vezu i kada je ona imala kočnicu, ona je rekla ja znam šta ćeš ti pričati na polju i kada budemo izašli da ćeš ti posle dva dana zaboraviti ko je Sandra i sve, ti si uveravao suprotno. Prošlo je možda 7 do 10 dana, ispostavilo se da je bilo u pravu. Pa, okej, rekao sam da nisam ni ja mogao da znam kako će biti na polju i kako ću se ja osjećati na polju. Ono šta smo u tom trenutku želeli, eto šta sam ja u tom trenutku želeo, je bilo sve to što sam pričao. Onog trenutka kada smo počeli da živimo život napolje, vratili se u realan svet, prosto nije bilo to. Tako da Dalila i to što je Sandra rekla da je videla to sve, nema veze uopšte raskid, naravno, Sandra i mene s Dalilom, niti da ja patim, a to što je bilo ko video, kažem opet, i taj smeh i to sve, opet kažem, evo, sad je emisija i smijemo se i drago mi da se smijemo i bolje mi je tako nego da bude tenzija. Vreme je da vidimo da li će vas naredna pitanja i uključenje nasmijati ili rasplakati, ko zna. Ko nam se to javlja u ovom trenutku, proverit ćemo se.